Danas govorim svoje ženi da, na šta god ona traži od mene. Ima samo jedna začkoljica. Ona ne zna da ja to radim. Nije mi plan da ovo bude ekstreman izazov da na kraju ja njoj kupim Lamborghinija. Ja ovo radim iz drugog razloga. Ako se ja budem ovako ponašao, a Goca ne primeti razliku, ako njoj moje ponašanje bude normalno, ja to smatram uspehom. Jer to znači da sam ja muž koji podržava njene želje i ideje, a na kraj dana to je ono što ja želim da budem. Ali ako ona mene provali, bojim se šta će se desiti. Ja ću stvarno na sve, baš na sve, reći da. Počeo sam dan standardno, trening i 10.000 koraka. U povratku sam sreo Gocu i naravno pitala me da li hoće da nastavim još da šetam sa njom. Na kraju sam šetao 19.000 koraka. Usput mi je palo nešto na pamet. Zamisli scenu da je meni i Guci pala ista ideja na pamet. Šta ako i ona meni na svaki zahtev odgovara sa da? S obzirom da naš pas voli da trči kroz bare i sav se uplotnjavio, morao sam ovo da je pitam. Još kupat vrak? Ko će ga kupiti, ona? Misterija je rešena. Daj da samo preguram ovaj dan. Ja ću ti ti. Umesto da stavljate parfem na sebe, zašto ne biste otvorili ormar i sprskali ceo ormar parfemom? Ja sam to uradio, a mi za to ima smisla. Oh, ali brate, jako. Pa dobro, malo ću to da se slegne. A sad će moje da mi riše. Dobre, neće. Dobre, uf. Češ da igram stoni tenis? Šta želiš da radim? Da jedem. Šta ćeš jesti? Makar ovo je siri. A ja? Ti ništa. Okay. Prethodni dan sam pojao njen dragi keks. Obično ona sama ide u nabavku, ali danas je Goci prijalo moje društvo, pa me je pozvala. Goci izašao napolje da baci smeće, tako da imam par trenutaka da snimam. Sam imao neke stvari koje ja jako bih volao da Goci ne traži od mene. Ostala me forsira da se šminkam, ne znam zašto, da mi pravi veštačke nokte, to mrzim. Ti ste kad ovo boli? Ne boli? Skidaj! Ne, to. Dogod to ne bude tražao od mene, mislim sam bezbedan. Za sada imam jedan problem, gladan sam, da nisam ništa jeo. Znaš što je Goca rekla, ti neš jes ništa. I sad dogod ona meni ne kaže da ja jedem hranu, ja neću jes hranu. Oće ovo biti izazov 24 sata ne jedem. Znači, sigurno se Goc ima želje da se nešto jede i onda da će ja biti deo toga. Pošto kad je jela makarone, nije me zvala. Evo je, tu je šerp od makarona. Tako da za sada mi ide dobro ovaj izazov. Ne znam, mi će jako zanimljivo ceo dan izdržati. Dimo šta će se sve desiti, nemam pojma stvarno. I nije mi rekla da ne sam da mirišem hranu. Osjeća se ko neki narkoman. Joj, zašto je rekla ništa jest? Nijem problem, zašto sad kad snimim ovaj klip, on će to u budućnosti uvijek očekivati. Koliko bi bilo smiješno da uradim nelje dan, govorim Goci da ona to ne zna. Možda ovo bude bio jako dobar izazov i ja odlučim da ovo radim ceo život. Čisto sumnjam. Znate se shvatiti pogrešno, ja Goci često govorim da. Jako često, znači nisam neki lik koji uništava tuđe ideje, ali neke ideje ono moram reći ne. Za neke ideje moram i kupi PlayStation. Ne sećate toga, tad me natrava da se šminkam. Oh my god! Aj, nisi ga još dobio! Viš? Otkad nisam uplašio Gocu, a? Mogu bi. Jebe, uplašio. A nedovoljno se te uplašio. A, znaš kako se te uplašio, aj uplaši me. Uplaši me. Nisi ti mala ženo! Šta ti Gocu misliš o ovom psu? Jako je dobar. Oj, se čuo to. Nismo dugo pokazali koliki je mrak, brat. Mrak? Dođi da pokažem koliko si velik. Dođi, mili. Ja, veliki dečko. Uvijete ljudi, koliki nam je mrak. Ne trebam ja da ga pokazujem, pošto sam ja isto velik. Aj ti ga Gocu pokaži koliko je velik. Kako kredito sa nosiš? On isto želi da ti njega nosiš. Opa, idemo Goca. Bravo. Ne upasno. Mrak, ti voliš kad te dižu ljudi. Oba, nisi dugo ocenjivao kerove koje je najbolji. Možeš sad da ih oceniš. Sve bih ocenio 9 od 10. Aj, krije djeci, te djeci, vi kako je dobar. Ali da moraš da izabereš jednog. Ko je najbolji? Da. O, je li? Nemoj da laži. S mrakom se najviše družimo u zadnje vrijeme. Gasim. Sad čekaj, nemoj još da gasiš. Aj, neću gasiti. Kako je to kad si muž? Predivno. Ne razumijem. Malo piši kako je to. Aha, kako ti osjećaš? A osjećaš se kao kada radiš u bezbeđenju, ali za jednu osobu. Od koga ti me braniš, levat? Najviše od tebe same.
Možeš da pričaš kako je lijepo biti muž. Pa najlepše stvari su kad se probudim ujutro i ti si pored mene, jednaka nekog lijepog pored mene. Obožavam, znaš što najviše obožavam? Kad ja obrišem staklo ogledalo ovaj u kupatilu i on isprska kapicama vode, ne znam kako je to moguće. Znaš što ja sam... Šta to urađu? Šta ti ovako kokjer ovako? Pa kad perem zube, moje krive zube, ne moram ovako da perem. Sagnim. Pa kako meni ona se dopara ovako, moram da penem zube, bret. To je dedovo. Nemoj slidovo. Šta da radim, razumiješ? Ne pokazivati kako pereš zube. Dobro, neću pokazivati. Naš pas ima probleme u životu. Ne hranimo i dovoljno. A pokud se ovog drugog kjera, šta radim? Zašto grizeš ćeme? Šta je to? Šta kao lik? Žao mu je, vrat. Mogu sad da ugasim. Dobre. Do sad mi dobro ide, samo standardne stvari kao ono prošte i kerove i tako te neke stvari, tako da super milijen. Prošlo je pola dana i sve je delovalo normalno. Znao sam da neće dugo biti gladan jer je Goca već imala neke planove za klubu. Hoću da jedem onu krajevsku dasku. Krajevsku dasku? Da. Šta je to? Tako sam slatko jeo. Najbolji ručak ikada. Stvarno mi je ovaj eksperiment bio prelak. Mislim, realno, šta je najgore što može da se desi? Ađe, ništa, hvala će ti uradit, pusti ga. Pa pusti ga sad tu, radi šta hoće. Ajde, pusti ga. Jako je dos! Jako je dos! Jako je dos! Jede! Ja, kaj je to daš? Kaj je to daš? Ja, što daš? Ja, nije še jel sam. Ja, kaj je to daš? Ja, kaj je to daš? Neće moći zelena hlada istim očima. Kako džubre ovako uzme, jezik je ovako slađen u nos, znači nije normalno. Drago mi da je gotovo. Iako traži čudne stvari od mene, mislim da još uvijek nije skontala šta ja snijam, tako da još uvijek sam bezbedan, ali malo onako, osjećam se već kritično. Uf, poželite mi sreću. Šta ste da radimo za Borisu? Da pijemo bubble tea. I to je to? Da. Sve bolje od hlada. Najgore sam preživao, ostalo mi je malo shoppingovanja, malo pijenja sokića, a kraj dana sam proveo igrajući igrice. U prevodu samo sam čekao da se završi dan. Želeo sam da vidim njenu reakciju kada sazna šta se stvarno dešavalo. Je sad kraj dana, ali ovo? Da. Znaš šta ti ja danas nisam nijednom rekao? Šta? Ne. Ti ne znaš koji su mi danas snimali klip. Stvarno? 20 sata govorim ženi da, ali ona to ne zna. Oh my god, pa da se zna, ja bih mnogo više para potrošila. I ja kao, šta ću jesti, slika ništa. I ja kao, oh my god, samo čekam da mi kažeš, možeš jesti. I nisi jeo. Pa ni čekao sam da mi kažeš. I najveći pravo. Oh my god, ovo je tako vjerojatno ono šok. I hlaš sam me ljubim, znači to nikada ne vidim. Oh my god, da mi je bilo čudno kao što se tako pristao odjedno. Ti ga šaljem još jednom, ja, no, ubit ću te, znači. A nisi još završio dan. Hlaaaaj! Neee! Ko tako spao na crtani veki? Nisam posumnjala ni jedan trenutku. A znaš što znači? Šta znači? Sam ja jako dobar muž, inače pristajem na sve. Pa,
čekaj sve, možda nešto nisi pristao danas, pa... Sve sam pristao. I jedan trenutka si mi rekla drži papuče. Ja sam držim papuče, ne sam da ih spustim. Ja sam pitao šta sad da radim. Stjeka, aj stavi ih vamo, ja kao, ufore. Da, to je. Zajedno smo raz papuču rusce, ali da? Se sećam. 20 sata, još nije prošlo 20 sata. Ne, kad si počeo danas, kad zaspem kraj.